nalazimo se na kružnom toku u Paku Vraća. Ovde vidite otupljeni narod, obustava saobraćaja. Naime, građane je jedna muka naterala da po zna koji put ovde na jednočasovni prekid saobraćaja se odluče. Meštani Paku Vraća imaju problem. Naime, država im nudi 120 evra mizernih, nedovoljnih za jedan ar, dok su neki funkcioneri Srpske napredne stranke prodavali bogami po 1.500 evra ar zemljišta. Da li je to pravilno, da li je to pošteno? Naravno da nije. Na šta liči lažne najave i Miluna Todorovića, gradonačelnika Čačka, i ministra Vesića, Janija Brnabić, da su ljudi se dogovorili, da idu da pregovaraju, da dogovaraju, da danas neće biti obustave. Ne, narod je vrlo čvrst, vrlo principijalan, drži do stava da je ne daju svoju djedovinu i da je neće dati bud zašto za neke mizerne novce, a da neko prodaje i da se bogati na 1.500 evra po aru. Ljudi ne traže 1.500 evra po aru, ali svakako neće pristati na mizernih, nedovoljnih, neodgovarajućih 120 evra po aru. O čemu se radi? Njima je država kroz jednu neodgovarajuću eksproprijaciju oduzela praktično. I ovde vidimo nekoliko stotina građana, njihovih porodica koji su direktno, da kažem, oštećeni. Oduzela im je pravo da im nadoknadi tu štetu, a oduzela im je kroz fazu izgradnje autoputa deonice odavde Pakovraće, odnosno Čačka, ka Požegi, nekoliko tih deonica puta i nekoliko, da kažem, desetina hektara. To je zaista sa aspekta i struke i sa aspekta prava i pravde neprihvatljivo. Da li se mi vraćamo u neki period aga i begova, vreme će pokazati, ali i u tom pravcu i nezadovoljstvo i građana govori da su vrlo nezadovoljni sa Milonom Todorovićem, koji ih obmanjivao i lagao da će on izaći susret, da će on naći prelazno rešenje. Apelujemo i na načelnika Moravičkog okruga da moraju da se založe za svoje građane za teritorije grada Čačka. Ostaje više obmanjivanje, laganje ovog naroda. Ovaj narod se neće povući, ne treba se povući. Mi ispred državotvorene političke organizacije kao što je Srpski pokret Dveri smo se danas odazvali na poziv nekoliko udruženja koji su danas suorganizatori ovog protesta i ove mirne, da kažem, obustave prekida saobraćaja. Nažalost, nikome ne prija, svim učesnicima saobraćaja, onim direktno i indirektno ovaj prekid saobraćaja, ali moramo razumeti ljude je muka naterala i moramo da se solidarišemo. I Srpski pokret Dveri, kao ona kaže, ozbiljna državotvorna politička organizacija i kao organizacija koja je ovde beležila skoro malte ne 30% na lokalnim izborima u gradu Čačku, ima i tekakvu moralnu obavezu prema ovim građanima da se solidariše, da ih podrži i da ih obiđemo danas i da budemo uz njih kad je najpotrebnije. Tako da ćemo uvijek biti za svoj narod i nadamo se da će oni istrajati u svojim zahtjevima i da će država morati da isplati jednostavno tu svotu novca koju zavređuje i vrednost ovog zemljišta. Bez i precenjivanja, ali i bez podcenjivanja. Pozdrav i Čačku.